Danas igramo u trećem najboljem privatnom survivalu na svijetu, drugi server u Hrvatskoj, prvi najbolji SMP u Hrvatskoj. S nama je ovdje The Front View i danas, evo. Trenutno smo na spawnu i idemo čao u lokaciju koja se zove Crveni križ. Pošto nemamo stvari, pošto smo na novim accountovima, jel? I jao, kad si ti ovo radio? A? Kad si ti ovo radio? Ja sam, pa sećaš se, bato, da... Pa bili smo, to sam krenuli, brać, treba Roxa, da se vidim sa Roxom, pa da odradim na kraju. Roxa, znači trenutno ima, koliko on sad ima? 1000 pregleda. Preko 1000 pregleda na novom videu sa Meridiana SMP. Ja, ti i ja radimo bazu. Evo, ovo je, dakle, moja baza u ovoj sezoni. Već smo milijun puta ovo prolazili, Rox se prolazi u svom kanalu, tako da možete vidjeti na njegovom kanalu sva ta videa koja nam trebaju. Šta je ovo? Mm? E pa ja sam mislio smo mi sami na serveru, brate. Jovica i Bole, ja uopće nisam znao da još ima ljuda. Tako da imamo konstantan broj igrača, ne, otprilike 4-5, možda čak i više. Ajmo uzet ćemo pickaxe, hoe. Gdje ćemo da idemo, gdje će da nam bude baza? Sluši, ajde gledaj ovako, što da ne budemo ni mi previše pretrpani ovim baticama, idemo iza tamo portala. Iza portala? Gle, dođe vamo. Jasno. A da odemo tamo na s druge strane livade? Ma ne bre, to je previše blizu, ima da nas dira i Bole i Jovice i svi oni tamo vrati. Ajde brzo, gdje idemo? Ti vodiš. Dođe vamo. Gađaju nas cigani. Negde ovako. Jesi ti prošao kroz portal? Gde si ti? Vraćaj se bre... Jao... No, ti si meni prošao kroz portal, ja sam samo prošao kroz portal. Aj vam. Da idem. De? Pa, gde si... Čovječe. Evo, pratim te. Ajde, nećemo to, nego idemo ovim. Gde si, dođe vamo? Gde je ovo bre, gde ovo vodi? Prođeš ovam. Počeo sam da snimam novu epizodu preživljavanja sa zlajom. Gde? Kad? Ma, možda pre dva dana sam snimao. Jo. Ovo je do onoga Xera, vidi ga brate, vidi Kera. Pa, gle ovo, ja. Bravo, e sad. Prespavamo mi da ne bi bilo belaja. I ovako. Sad. Odavde odemo na neku stranu. Neko ono. Tamo negde. A tamo je pustinja, tamo znam da ima ljudi. Vrate, svugde je pustinja, šta ja pričam. Ajde vama. Šta ćemo da radimo u kući u pustinji? Ne, idemo van pustinje. Ajde vam, znači sad će vama, ja mislim, border da bude negde. I još 700 bloka. A dobro. Potrebi. Brate, sad kad nas dočeka savana bajom. Ono, najglupliji bajom koji možeš naći nakon... Najjurtniji, brate. Jedno za mongolsko carstvo, to dobro. Kad radimo one jurte i to. Mi sad hoćemo da se vratimo, znaš ti koji je to put. Ako nećemo odmah portal da pravimo. Pa, nemam materijala. Ja imam kamen i pik, a što ti imaš? Ali imaš ti divansko? E! Mio, Jogobeli, a Jogobela pred vrata. Ima li čega? Ima nešto sigurno. Goodbye, turn. E, sam ti rekao. Golden pike sa medlingom, zlatne pantalone, ne i dva obsidijana. I ovaj jedan fire charge, ali to je to. Ništa bude samo po jedan čest. Koliko obsidijana? Dva. Ovdje možemo, ako staviš ovdje dva, brate, možda upališ ovdje par. Ne možda upališ kad nije oblik pravilno. Je. Je, brate, vidi stvarno. Možda staviš ovdje, brate, i tu i... Vidi, brate. A to dobili smo portal speedrunom, ono, na Meridian SMP. A ovdje kraja, evo ti bordera, brate, evo ti bordera. Je, bre. Prošli smo 700 blokova. Ne razumijem kako je moguće ovdje je. Nikad nisam ovdje prvi put u pustinji. Na ovom, na vlastitom serveru. Ne, brate, nisam prebio. E, a brate, pola servera nam zauzima.
Dobro, sam se lako orientirati. Eno, napokon neka stabla. De? Ja ne vidim, Desno. meni je. Jao, sad kaj džungla. Nije, Jao. Šta nije? jao. Šta nije? Šta nije? Evo I ti malo savana više. desno, brate, još savana. Čekaj bre, A stvarno treba da budeš. A nije ovo, čekaj, ovo je, ne, mangrove. Da. Nisi niko bio u tom bajom. Ja sam bio. Ja sam morao da uzmem ona mangrove drva. Jao, kako ovo izgleda čudno. Ovo je neka lepša verzija močvare, doslovno. Ne, ovo je ružnije i gora i teža verzija močvare. Pogledaj ovo, brate. Gdje si ti? Vidi ovo, brate, vidi pogleda. Pa nije loše, stvarno nije loše. Ovo vrat nije loše. Ali glupo mi je, border mi je pored, neće kraj bordera. Ja ne vidim border, brate, ali ajde. Čekaj bre, šta bre kaj je kraj bordera? Border je od nas udaljen 200 bloka. No, ja ga vidim. Pa, bravo za tebe, ali 200 bloka vidim. Ajde vamo, čekaj, vamo vidiš šta je iza vama, ali... Ovdje može da bude lepo, ali... Vidi ovo. A? E tu, znači, u kuću neku u sklopu brda. A šta smo mi bre, pećinci? Pa starinski, znaš kako se prije to radilo. Evo, znači ovdje počne kao ulaz, tu je platforma i tu gradiš kuću, tu ti je gore kuća. Oć? Čekaj da vidimo šta je iza. Čekaj da slikam samo pa ćemo da vidimo. Hoćemo da imamo one krive platforme ili ćemo da imamo kao jednu ravnu? Misliš to različitim visinama? To ili ćeš da imaš samo tako ravno pravo ili ćeš kao malo da skrećeš ono, da stavimo da ne bude sljedeći log ovde, nego da bude ono kao malo zakrivljeno. Pa neka bude ravno. Dobro, skočimo ovde, jas. Ja sad polako gubim ova oak drva, ne znam da li ću moći da završim, ne vjerujem da ću Ja ne, imam 46 logova. Ja imam 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. To je 5 i 5 i 12, 13, 11, 12, ne, 12, 13, 14, 15, ovako. Samo kolje, brate, samo kolje. Sad imamo, e, to, čekaj samo malo. Pa sleže! Ej, tu. Bojem da to... Šta ćemo da završavamo u prvoj epizodu? U kojoj nismo napravili ništa. Napravili? Ništa. To bi bilo tvo... Od ove prve epizode, malo je bilo dosadno, malo je s nije ništa rešavalo, ali uglavnom, eto, započeli smo. Line Edit podržava dobar video, tako da ostavite like jer Zlaja će da napravi ovaj video nikakvog potencijala i ako nema nikakvog nekog truda ni rada, ostavite subscribe za mene. Aaaa!